Rade Manić, poznati sportista, sada fudbalski trener i tako dalje, da ne pričamo već o tome, ali evo gospodine Maniću da kažemo, vi ste sa svojim drugarima odazvali apelu ljudi kojima je pomoć potrebna i bili ste na ugroženom području. Gde ste bili i kakvi su vaši utisci? Pa spontano organizacija je bila u petak preko noći, to je subota ujutru 3 sata. Zahvaljujući našem poslaniku Radmilu Kostiću obezbeđen je autobus, nas 30-ak je bilo tu prisutno. Krenuli smo put Beograda, u Beogradu smo raspoređeni u Obrenovac. Zahvaljujući, opet moram da kažem, moram da pohvalim Ronilački klub Pirot, zahvaljujući njima bili smo u samom epicentru događanja, jer je bilo zaista potrebno, pre svega čamci su bili potrebni, ljudstvo je bilo dovoljno. Dosta toga su oni uradili za nas, u stvari ronioci sa tim čamcem. Situacija u subotu je bila zaista kataklizma. To je jednostavno nemoguće. Danas kada gledam vesti, to voda se već povukla. Vidite i sami, vide se automobili. Međutim, u subotu zaista bilo katastrofa. Bili smo opkoljeni sa svih strana vodom. Bilo je dosta ljudi. Zaista smo zatrudili koliko je u našoj moći da pomognemo. Izvlačili smo ljude iz vode, iz čamaca, nosili ih u te prihvatne centre. Koliko smo mogli. Ovog puta moram da apelujem na sve naše ljude, evo vidim i ovde zaista pomoć pristiže i da apelujem na lokalnu samoupravu koja je već, koliko sam čuo, učinila dosta toga. Potrebni su zaista lekovi, hrana i oprema za bebe, sve ostalo imaju zaista i garderobe i ljudstva, znači hrana i konzervirana isto, konzervirana hrana je potrebna što je više moguće poslati tim ljudima. Moram da pohvalim organizaciju, zaista u ovom trenutku smo pokazali da smo i jaka država i da smo dobri ljudi jer smo pomogli ljudima, organizacija je bila odlična, da nije bila takva organizacija, verujte mi, pola Srbije bi bilo pod vodom.